Sada je trenutak da izađemo iz zone komfora, da shvatimo ko smo, od čega i koje su nam granice kada je reč o plemenitosti. Obratite pažnju, u studiju sede, ako smem da kažem, ljudi u godinama, ali dečaci u duši i ljudine u srcu. A zašto? Zato što njih dvojica imaju plan, neobičan i mnogi će reći lucidan i human. Jedan od njih će biciklističkom turom kroz Sjedinjene Države da vozi za decu obolelo od kancera i tako pomogne udruženju Uvek sa decom. Drugi je tu kada god treba podržati humane ljude i njihove poduhvate. Predrag Tripković i naši Oca Memedović i to uvek u nekoj posebnoj priči. Dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Predrag, vi ste član udruženja Nomad Kultura i znaju vas mnoga otvorena mora po veslima. Vozite i bicikl. I sve ono od čega se nama običnima diže kosa na glavi zapravo vama ubrzava adrenalin svakodnevnog života. Kakva je sada ova priča, odakle ideja i kako će izgledati mapa ovog neobičnog puta? Pa, ideja je da se proveze Amerika, da traje dugo, da bismo što više izazvali pažnju javnosti i omogućili da sakupimo sredstva za udruženje sa decom. Zvuči zaista u isti mah i neverovatno, ali i veoma humano. Kako ste došli do te ideje? Jeste li je dugo krčkali? Je li to negde bio plan koji se onako možda taložio prethodnih godina? Kako je došlo do svega? Ja se ovim bavim skoro 40 godina. Na ovaj ili onaj način. Vozim biciklu, kajak, veslam. I prosto to je uvijek bio deo mog života. A sada je prosto, u ovom trenutku sam u takvoj fazi svog života da mislim da je dobro da nešto vratim zajednici. Joco, verujem da ne da se nisi mnogo premišljao, nego da se nisi uopšte premišljao kad si čuo da treba da podržiš na onaj naš način scenariju Predragov. Ja već godinama pokušavam da ga pratim u njegovim akcijama i uspevam, ali u jednom malom procentu, u jednom malom delu. Zajedno smo veslali preko grčkih mora da bi obeležili stogodišnjicu u Prvom svjetskom ratu, stogodišnjicu Krfa. Ovo su snimci Peđinih putovanja od ranije. Samo ćemo vratiti film malo nazad, odnosno kroz priču. Dakle, ajde neka sam on kaže gde je sve do sada vozio bicikl. Ovo su već kadrovi, koliko vidim, sa Pamira, jel? To je Pamir, da. A prethodno? Pa vozio sam po indijskim Himalajima, vozio sam Kinu, Inner Mongolija, došao sam do Nordkapa, Norveška. Normalno, okolina je uvijek bila tu. Kako će izgledati mapa ovog američkog puta, odnosno ove ture po Sjedinjenim Državama? Koliko će trajati i kad krećete? Da, pa krećem 1. marta. Krećem sa Juga Amerike, iz Floride, i onda idem preko interesantnih država, Alabama, Luizijane, Mississippi-a, i onda do neprilednog Teksasa, pa Colorado, Nevada i završit ću u Vašingtonu, Sjetlu. Ukupno koliko kilometara da čujemo? To su desetine hiljada, ali tako? Koliko je to otprilike? I koliko meseci? 5 meseci. Joco, ja bi mogao nešto od ove ture. Ja ću mu se pridružiti ovako, ovo što kažu online. Mi ćemo pratiti šta se njemu događa u putu. Mislim da će se događati samo lepo. Pratit ćemo, locirat ćemo se, ili tako, gde ćemo biti. Mi ćemo objavljivati i na našem sajtu, a čekamo ga da donese jedan dobar materijal pa da od toga pravimo emisiju. Inače da kažemo da je Predrag po struci ekonomista, da se godinama bavi ozbiljnim poslovima kad su u pitanju i naše i strane firme. I onda jednog trenutka, a to je ovaj trenutak, rekao čekaj malo da sebi konačno ispunim želju koju gajim još od detinjstva. Joco, pa to je ono sasvim prirodno, je li tako? I prirodno je biti human i svako na svoj način da nekako dođe do toga u sebi. Pa i svako od nas treba da vrati svoj dug društvu. Predrag, verujem da je fizička priprema neophodna. Vi kažete to je vaš način života, ali ovo zaista onako deluje zastrašujuće, ako smijem tako da kažem. Pa nije. Mislim, kod nas se malo priča o tome, ali biciklistički turizam, ako ovo mogu da nazovem turizmom, u Americi je veliki preko 80 milijardi dolara. Tako da u svetu ovakve stvari se dosta rade. Nije to ništa neobično. Jeste li napravili plan? Evo, sad smo videli kako će izgledati otprilike ta geografska mapa puta. Jeste li napravili plan kako će izgledati mapa prikupljene donacija? Prosto verujem da i to zahteva ozbiljnu pripremu i ozbiljan posao. Pa pravit ćemo neke kratke izveštaje, dnevne koji će biti i u videozapisu i u pismenom zapisu, u pisanom zapisu, tako da na taj način. Naime, svako ko želi da podrži cijelu akciju, kako zapravo samo... Prva je stvar,
da može da se pošalje SMS na 7175 i to je ono što se standardno radi. A drugi, svako ko želi da podrži ovu akciju, je jako dobro došao. I to je poenta uvek sa decom, uvek sa onima kojima je zapravo pomoć najviše potrebna. Tako je. Mogao je sve ove akcije, ajmo pričamo konkretno o ovoj, da uradi za svoje lično zadovoljstvo i da to eto, bude, kako bih rekao, u njegovom nekom intimnom svetu. Ali ovo je, ja mislim, pravi način, konačan pravi način da ipak ovo podeliš sa društvenom zajednicom i da usmeriš nekako pažnju javnosti na problem. Zapravo, sredstva koja žele da prikupe u ovom udruženju, društvu, idu za stan za roditelje dece koje se leče na onkološkoj klinici. Naime, to lečenje traje dugo i roditeljima je potrebno negde da se izdvoje da urade najbazičnije stvari koje su potrebne u svakodnevnom životu. Tako da se sada borimo da obezbedimo sredstva za taj stan. I mislim da je ovo pravi način. I sasvim je priroda. I osobno, mi pratimo svako koliko može. Ja hoću da kažem da je ovde sa nama sedao u ovih proteklih 10 minuta čovjek, jedna vrlo, vrlo retka biljka, ako mogu tako da kažem. Nema nas mnogih takvih koji smo spremni da se uopšte upustimo u nešto što traje toliko dugo. Pa to je taj izlazak iz zone komfora. Mi možemo to na 10-15 dana, ajde da veslamo, ajde ovo. Međutim, ovo je baš nešto posebno. Ja se velikim nestrpljenjem čekam video materijal i dali smo mu instrukcije kako će to sve on da snimi. Mnogo je važno da on može da bude priseban u svim situacijama i trenucima i da napravi dobar snimak. Od toga će zavisiti, jel tako? Što kažu, i naš uvid u ono što je on tamo radio. A onda se, Bože zdravlja, svi vidimo, jel tako, kad se predraže, vi vratite pa najavljujemo. To je negde jul, jel tako? Početak augusta. Po planu. Početak augusta. On se trenutno pakuje, sad smo razgovarali prema što sam ušao u studiju i kaže, nekako po inerciji stavljam tople stvari unutra, a ide na 20 i nešto stepeni, na 27. Srećan put. Hvala. I kad se vratite, obavezno se vidimo u ovom istom studiju, nadam se, Jocu, hvala i tebi. Molim.